Šest godina nakon obećanja koje je tadašnje ministarstvo prosvete dalo po pitanju rekonstrukcije osnovne škole u Zvečkoj, stigle su dobre vesti. Radovi na školskom zdanju počinju u aprilu, a sa njima i dugo očekivana izgradnja fiskulturne sale. 18. marta se završava tender i dobijamo izvođača radova za ovaj ovde objekat i u narednih nekoliko dana u skladu sa prijavom radova krećemo sa izgradnjom ove fiskulturne sale. Zahvaljujem se zaista svima koji su učestvovali pre svega u dobijanju sredstava za izgradnju ove škole, u radnji koja je bila jako komplikovana da se uradi adekvatna građevinska dozvola u skladu sa novim zakonom o planiranju izgradnje, da se uradi kvalitetan objekat koji će biti na korist više stotina mališana u budućnosti i naš cilj je da Zvečka zaista postane jedno od najuređenijih naselja u Obrenovcu i da svi nas, stanovnici Zvečke, imaju adekvatne uslove za školovanje mališana, da ne moraju da dovoze decu u Obrenovac i da u jednoj lepoj i modernoj školi nastave svoje obrazovanje što se tiče samog osnovnog obrazovanja. Škola u Zvečkoj radi u sklopu matične škole Jovan Jovanović Zmaj, a u njoj se školuje oko 250 učenika. Po završetku rekonstrukcije škola će imati na raspolaganju preko 2.500 kvadrata prostora. Pored sale za fizičko, u školi će biti i nove učionice. Biće 4 nove učionice, biće nekoliko kancelarija i kabineta i naravno, kao što sam rekla, fiskulturna sala, sa jedna moderna i lepa fiskulturna sala sa svim pratećim prostorijama. I nadamo se da onog dana kada se završi ova škola, da deca koja odavde idu u našu matičnu školu potpuno neće imati potrebe da putuju i da idu tamo, jer mislim da će ovde tada biti uslovi možda i bolji nego u našoj matičnoj školi. Za predviđene radove biće potrebna velika sredstva koja su, kako saznajemo, u potpunosti obezbeđena. Evropska investiciona banka učestvovala u izgradnji ovog projekta, ona će da učestvuje sa 1.200.000 evra, tako da se nadam da će đaci u osnovnoj školi Zvečka imati bolje uslove za rad, tako da će fizičko vaspitanje se odvijati u mnogo boljim uslovima. Ja im želim puno uspeha u radu. Ova škola je od 82. godine napravljena, čast nam je da je ona ipak postala tesna i daj Bože da i ovo što se dograđuje, to je nekih 6, koliko sam ja saznao, 5-6 učionica, s tim što se gubi jedna za spajanje i fiskulturna sala, daj Bože da bude to tesno nama za 10-15 godina opet. Osim Zvečke, fiskulturnu salu dobit će i škola u Grabovcu. Posle završene prve obrenovačke škole, mi imamo situaciju da nastavljamo našu strategiju pomoći i obrazovanju. Ona je na trenutak bila prekinuta s obzirom na poplavu i s obzirom na obnovu i gimnazije i srednjih škola i sve 4 osnovne škole u gradu, ali nastavljamo silovito na završetku naše strategije pravljenja velikih infrastrukturnih objekata u obrazovanju. Zvečka i Grabovac su za nas danas prioritet. Sa prolećem će doći i sezona intenzivnih radova u Zvečanskoj školi, a prema proceni nadležnih posao bi trebalo da bude završen do kraja kalendarske godine.